I ćemo Aleksandar Mestar. Dok ste upodijeli sa vama? Evo, to, next. Skip. I page. Evo ga. Znači, imam novu stranicu. Koja će zvati Gosan. Imamo, da, link, ok, ali je to sve kopirano, znači, ostavit ću link u opisu videa, ok, to je ta stranica, znači, to je bilo to što se tiče ovog videoklipa, vidimo u sljedećem klipu, ćao!